čuli smo da se u ovoj mračnoj ulici nalazi pravo hakersko gnezdo. Idemo da overimo. Alo, hakeri! Kad je Moj nik je Frozen Shade, bavim se kompovima oko 3 godine i legalom se bavim oko godinu dana. 8. sam razred, 86. godište. Spremaš za kontični znate, a? Malo, jao. Moj pseudonim je Cyberbee. Bavim se kompovima 5 godina. 85. sam godište i idem u 1. razred gimnazije. Možda ste nam spremili ovo mašinu? Malo igrajte. Wait. Mora da ste smestili već nekog trojanca. Čista mašina, a? Ja ne gledamo mi. Gledaj. I šta ćemo sad da radimo? Pa ništa, igrite se vi, pa ćemo posle malo četamo, pa ćemo onda vas razbijemo. Ne ubacujemo mi ljudima trojanci, nemojte nas da spuštate na taj nivo. Pazi, mi uradimo trojanca koji radi za nas, šta ja znam, neko ubaci svom prijatelju, nazovi prijatelj, trojanca. A on osim što šalje Prijatelju? prijateljevom prijatelju, šalje i nam. Tako da mi samo čekamo. Sad ćemo da pokažemo kako rade naši krvavi trojanci. A šta mi treba da radimo? Da sedite i da klikate škopu. Sad ćemo malo da im otvaramo i zatvaramo CD, da im palimo gasimo monitor i to sve sa mojim trojancem, da posle ne bude komentara tipa vidi ove lamere i tako, možemo i source da pokažemo. I zaraziš komp profesorke hemije, ako mrziš hemiju, znaš, a ona štampa na kompu pitanja, čekaš sina na netu veče pre kontrolnog, skineš kontrolni i možeš i da se ofajdiš, da prodaješ u školi, kapiraš? Sad ću da instaliram plugin za poigravanje sa žrtvom. Ovo će kao nešto da nas zezaju, mislim, ali evo već se snalazimo u... Da. Pa izgleda su lameri da nisu hakeri. Pa seljak neznalica, nema pojma, puva se, misli da zna mnogo, u stvari on i sam zna koliko ne zna. Meni su govorili, lamer je jedan uglavnom najveći paceri, znaš, znam za nekog da nema pojma sa životom i baš ono da se puva žestoko, a meni kaže kao je lamer. Ja sam napisao ovaj plugin, će sad da instaliram. Prazne pretnje. Izgleda je ovaj komp čist, da nema sada. Nema. Ili oni ne znaju da ga upotrebe. Je neka šema da ih kao isteramo s kanala, sad ćemo da vidimo da li to radi. Opa, šta je bilo, momci, gde ste? A? Jeste na Ircu, a? Samo polako. Opušteno komp. Malo bre, deco. Samo mi malo da provalimo. Počnite da se izvinjava. Dođi da vidiš na konstantni sajt. Evo čini se deca nadalje. Ušli smo i u komp. Pa znaš, ribe se pala na hakere. Što ti je faza? U stvari ne Ribe ilegalci. vole ilegalu, znaš ono. Vole dok su na netu da budu pored nekog koji mu uliva sigurno, znaš. Kad ih dira neko kao, skini ovog. A se vi osjećate, vi ulivate sigurno? Pa baš i ne. Kako misliš, pa baš i ne? Sharing je bio uključen, pošto smo igrali Quake u mreži. Sharing ostao uključen, oni su ušli u sharing i mi smo isključili sharing i to je to. Šta ste vi nama mogli, ste znam čapakali po disku? Šta ti znaš šta smo mi mogli? Mi njih rokamo, oni se brane, to jest brane se. Ništa se vi ne vidi. Pa zna, zato što ne znam da se brane. Sada sam na njihovom mestu iskulirao bi, ugasio bi komp, ali vidi, uporno, svakim čast. Alo, dete. Ajde, ugasite nam vi komp kad se tako moći. Ajde da vidimo. Ali su ti dati, ne? Komp. Jaki se pusti. Čisto se vidi da ga... Čekajte, hoću da ugasim komp. Ne. Ne. Joooo. Sad smo im resetovali kompjutere, čekamo ih da dođu opet. Vraćamo se, evo ti za nas će vidjeti. Sad ću da mu nađem tog trojanca da ga izbacimo. Sad ću da vidiš šta mi.
sad ćemo da im puštamo Gil glas Radić. nekih bebica i da im otvaramo, zatvaramo CD i Miša i sve će odjednom da im odleti, tako da su gotovi. Evo, nadal mi je Miš. Pale ga se Stave monitor. ga se monitor. Honey bun sugar, you're my sweetie pie. Pa na ovoj mašini stoji server od stranca, odavde imamo remote control, odavde upravljamo trancem i njihovim kompjuterima. Da vam pokažemo kako to radi s web kamerama, možemo jedno se nakačimo na neku žrtvu i da mu malo razgledamo okolinu oko kompa. Znaš, šta ima u stanu oko kompa i to šta radi. Čak možeš ako je uključen mikrofon iza, da snimaš šta priča. Cyber B, jednom mu je bilo dosadno i malo je upalio komp, koji je već bio upaljen 24 časa, dobro, to nije ni važno. Nakači se na net kad malo je uzeo jedan trijanac, malo da skenira domene, da traži zaražene i naišao na jednu IP adresu. On je se nakači na nju i devojka je upravo uključila komp, bila na internetu, izlazi iz kade, seda za komp i on je slika pomoću, pošto imala webcam kameru. On je slika, devojka sedi onako, kao što vidite, sva srećna i zadovoljna onako. To može svako, možeš ti da te naučim, za 5 minuta ćeš i ti nekog da zezaš, odeš kući. Fazuri napraviti. Ali ja mislim da je ipak poanta u tome što oni... Gotovo. Ne može da se digne Windows, ne može ništa da se digne. Ovo je rađeno u DOS-u. Kažem da su nas se sahranili i definitivno izgleda. Računari više nisu u mreži, ali oni su gotovi. Ja ni kako se zove ovo dvoje, Duće i Kalimero, Kalimero i Duće. Devojčice, ste vi videli šta vaši drugari imaju po kompjuterima? Se šire mnogo što znaju s kompjuterima. Pa, ne baš, stari su drugovi, to je bitno. Da. Da. Vrlo je važan taj osjećaj kontrole, da ti kontrolišeš sve ostale koji su oko tebe, što ja znam, društvo iz razreda dođe na net, skupimo se, četamo, ja imam kontrolu na njihovim kompjuterima, znam šta pričaju međusobno, znaš, nema tajna, tu se baš onako žestoko otvore, tako da kad dođe sljedeći dan u školu i kad ih cimam, znaš. Problem je u tome što se god desi, svi krive nas. Da. Desi se neka rupa, ovo ono, krivi su hakeri, na primjer kod mene u školi. Neko je srušio sistem, stavio šifru na BIOS, oni su mene optužili. Nastavnik kod ranije bio je sasvim ok, Cyber bio je dopuštao da testira svoje trojance, sve ok, evo sad jedan pozdrav za njega. Ova sad nova nastavnica mene optužuje za svaku sitnicu, što god neko uradi, kriv sam ja, znate. Šta se god desi na kompjuteru? Pa, I kako se ti braniš od toga? dobro, još me ne krivi ni za sranje na Kosovo, ali šta da je kažem, nisam ja i doviđenja. I sad mi je zabranjen mi je pristup školskim računarima. Pa jesi ti uništio ili... Nisam ja, a ja se bavim da rušim sistem na školskom računaru, nema pametnije posla. I ovaj forum za ostavljanje poruka, šta znam, neki inficiran komp i ostavi tu poruku i onda mu neko pomogne i tako, kapiraš. Sad ću ja da zatrpam taj poruku. Ne bavim se ja nešto strašnim zatrpavanjem, to smo pre 2-3 dana naključio ovaj eksploit. Čisto malo nikako. Pa šta, nemaš koristi od toga, čisto da zajebavaš neko. Što se mene tiče, ovo je apsolutno besmisleno. Mislim da bombarduješ nekog bez veze. To bombarduješ ljude koji traže zaštitu. Oni kao prave nešto da zaštite druge, u stvari ne mogu i sebe da zaštite. A i zato ih treba baš... Da. S jedne strane je to skroz okej, ako ljudi prave nešto o zaštiti jer ne mogu sami sebe da zaštite, mislim, čemu onda to, ali opet s druge strane... Pa čekajte, ste vi došli da snimate hakere ili šta? Pa je to što kažeš. Ja ni ne gledam ni godine, ni nacionalnu pripadnost, ni ništa, po tome se ne gleda. Radimo sve što je zanimljivo. Sad, koliko je to ilegalno, to nas ne interesuje.
Važno je da to džabe i da se zezamo. I normalno se širimo pred društvom. Ajde malo da iskuliramo ovo bombardovanje, pošto smo ih urnisali. Ajde malo da iskuliramo, a? Tek strano je. Dobro, ajde. Znači da ubijemo bombardovanje. Ja. Više ih ne bombardujem. Ja sam lično skinjao jedan sajt. Mislim sa domenom cijelim. Da ne računam ove stranice, šta ja znam, na ovim besplatnim servisima. A možda nam kažeš koga si to skenjao, zbog čega? Pa, to je jedan dečko, Vijatov se zove. On isto ima tako hakerski sajt. Znaš, ja sam se posvađao s njim, to jest on se sa mnom zakačio. Oko neki glup razlog i ne sjećam se šta je bilo i onda sam, ja morao malo da ga spustim na zemlju. I oborio si mu čitav sajt, jel? Ostala samo poruka ili da ih ne bilo. A reci nam, jel bi... Mogu da nam kažeš adresu? Tvog sajta? www.cyberbeat.online.com. A misliš da će neko da ti obori sad sajt? U samom toku emitovanja ovog? Nema šanse. Jak ti sajt, a? Pa verujemo da ima ljudi koji će ovo gledati, koji će ti oboriti sajt. Ajde da se kladimo da neće. U 3 macole, ali poštene, da se kladimo da ćete biti... Ako možeš. Čega ti se? Komarak. 3 soma maraka. A ko će da ga hakuje? Ne znam ko će da ga hakuje, kogod ga hakuje nek mi se javi na televiziji pa da se dogovorimo, znači 3 soma. 3 soma. Dakle, Žalim, to je tvoj sajt. javite se televiziji B92 kada oborite sajt da istalimo kintu po soma i po. Samo mu oborite sajt. Samo. Čekam vas.